veče, Darko, dobro veče svim gostima u studiju. Sve pomno pratiš i ne libiš se da izneseš svoj stav. Kako ti komentarišeš ovaj sukob Mensura i Cara? Ma nema šta da komentarišem. Filip je ovde nadječao sve ove njegove, kako on kaže, vokabulare. Čovjek je naučio, očigledno je čitao... Slušajte sad ove nivoje izražavanja, molim vas. Čovjek je očigledno pročitao jednu knjigu prije ulaska u reality i time se vodi, tako da naučio je da kaže morate imati nivo obrazovanja i morate imati nivo vokabulara. Tako da to je sve što ovaj gospodin... Opšteg znanja formalnog i neformalnog obrazovanja. To je sve što ovaj gospodin vrti u krug. Ja imam, razliku od vas, ja imam svog life coacha. Evo vidite, ovo je bonton koji on pročitao. Ovo je bonton koji je gospodin pročitao. Ma ne želim da budem parlamentaran. Čaša u ruci, ruke ovako, skupština i to je to. Hvala Bogu, napredujem. Presvjeti Mensur, nemam šta Darko da ti kažem, stojim pri svom mišljenju, dečko je ušao pod gasom će izaći, to je očigledno. Druga sedmica već puca poprijeko, gađao je flašom danas momka, prvi mu opsovao majku, danas meni vrijeđao roditelje, vrijeđao Dejanu, spominjao djecu, spominjao, ma nema ni on, ne zna ni on više šta je spomenuo, a onda Darko ustane i tebi kaže kako je to sve njegova igra, pa najlakše je tako igrati, najlakše je ići i ovdje od 60 ljudi, 30 im reći, opsovati majku, opsovati im ne znam nija šta i naravno da će svako da reaguje. Pa je li to poenta igre? Pa može to svako da radi. Svako će se zakačiti kad mopsuješ i majku i ne znam nija šta. Tako da meni je on zaista presmiješan, pogotovo u ovim kaputićima i ovim čizmicama kao mačak u čizmama. Meni je to presmiješno. Ovi tanki listovi, gore se nešto kao raširio, dole listiće, ovako kao čaplja. Nemam ja tu šta više stvarno da kažem. Mislim, momak mi je totalno neinteresantan. Pratite njegov rad. Zamislite ljudi kad nemaju oni druge... Pratite njegov rad i vidjet ćete koliko će daleko dogurati. Mislio je da će postati alfa mužjak u ovoj sezoni. A jel nije? U onoj, naravno da ne. Pošto u trećoj nije mogao, jer je imao... Ja nisam ni mister, nisam niko, niste, Dare. U trećoj... Imao je svog idola u trećoj sezoni. Mister ali Bin. Sve mi se tako. Kaže, ja sam mister, kaže njemu Filip, jesi ali mister Bin. Tako da Predmet sprdnje. Dečko je postao predmet sprdnje i to je valjda i bio njegov cilj u realitiju sa ovim kaputićem. Obukli su ga dobro pred ulazak u realitiju. Sviđa mi se. Stvarno su mu stajlizi. Stvarno su mu stajlizi. Jesi ti luda? Ovo veze s modom nema. Znam. I ove karirane pantalone iz Londona. Kao Deniz što ima kariranu sukljicu, tako su njegove ove pantalonice. Zamislite koliko su oni slabi. Ali dobro, Darko, kao što ti rekao, nije mogao da bude alfa mužja kad je bio njegov idol u realitiju u trećoj sezoni. Tad je bio manji od makovog zrna, znamo svi ko je bio Mensur i kakav je bio. Naravno, kad je Vladimir diskvalifikovan, onda je ovaj gospodin pustio svoja krila i letio ovdje i naravno opet se iživljavao nad ženskom osobom, nad Minom Vrbaški. To smo mogli da gledamo do ranih jutarnjih časova. Ništa mu drugo nije preostalo nego da vrijeđa roditelje, da spominje vjere, ko je promijenio imena, ko je promijenio vjeru. Mislim, to su tako mizerne stvari, ja se stvarno time ne bavim. Rekla sam oca sad ko bude spomenuo moje roditelje, Dejanove roditelje, isto će tako dobiti kontra udarac, možda čak i gore. Dare, mogu li samo da dobijem? Izvoli, ajde, ustani, nadoveži se. Neću da se svađa, ja s njom da se razpravljam. Neću da se svađa, on je Darko parlamenta. Pa ne mogu sad, ajde ti, ustani pa priči. I ona uđe tu u kuću da bi to bilo... Eto, Darko, to je to. Njih treba da je više protiv mene, a i to ne mogu. Kažem ti, znači, danas je iz čista mira za stolom, iz čista mira počeo ovako meni kao da dobacuje, da mi spominje kao bivšeg momka tu, bez ikakvog razloga. I naravno da sam ustala da mu kažem... Pa ima ih više, Dare, ali ja ne bih da uznemiravam Dejana. Pa ima ih mnogo, mnogo ih ima. Mnogo ih ima, hvala Bogu, zgodna, lijepa, mlada, bila, mogla sam da biram. Tako da nisam došla u reality kao ti, ko što si došao pa se za tebe pročulo te kad si došao u reality i našao djevojku. Molim te, znači, šta ovaj momak radi na polju, mene nije jasno. On proziva ovdje ljude kao čime se oni bave. Čime se ti baviš, dečko? Čime se ti baviš? Pjesmu je uradio, dužan pare, došao da odradi ovdje ljudima da vrati pare za pjesmu i to je to. Htio je da postane pjevač, da može kad uđe u reality da prospe ljudima ovdje, da ne kažem šta za bubrege, pa da postane kao pjevač. Međutim,
eto, jedna pjesmica nije mu baš nešto najbolje prošla, tako da ostao je dužan, morat će da vrati i to je to. Eto, ja bih voljela da on kaže čime se on bavi, pošto je i Petra danas, momka koji fenomenalno pjeva, prozvao također, rekao mu šta ti sa tom minđušicom, ostaće ti samo minđuša posle tebe, bla, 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 i tako dalje. Dečko, željam dokazivanja, ovo jeste pravi projekat za njega, ja se nadam da će se on i ovu sezonu dobro pokazati, to je to. Mensur je više navrata rekao, ja sam ovdje svestan sam kakav sam frajer i potpisujem, evo, odgovorno tvrdim. Mogu oni mene da ugrožu, Darko. Čekaj. Od Mensura, Darko. Odgovorno tvrdim da ja želim, svaka devojka koju ja poželim bi mogla da bude moja, okej, tu izuzeo ovo je udata tamo vamo. E sada, da nisi udata, da li bi on mogao tebe da ima ako on ovako klikni i poželi? Kako? Da li bi on, da nisi udata, da nisi u braku sa Dejanom, da li bi on tebe mogao da poželi, da ima ako poželi? Pa nije on to nikad rekao koliko je. Izuzeo sam je uvijek, Darko. Ne, jesi, nego sad pita, pošto si generalno govorio o svim devojkama u kući. U smislu... njega kao muškarca koji je toliko poželjan i tolike zavodničke sposobnosti ima, razumeš? Mene ne. Mene ove pričalice ovako nikad u životu nisu... Sada ti on kako groblju ide u ove... Ovo mene nikad... Nikad o mene nije... O mene nikad nije bio zanimljiv ni kao pojava ni ništa. Bilo mi ga je žao Darko u početku kad je ušao u treću sezonu jer je bio i Tomović u Sprdnja isto ovako kao što sad postaje. I meni je bilo žao jer sam ja smatrala da je on... Da ima neke kvalitete, da može biti kvalitetan momak i tako dalje. Danas sam mu nabrojala sve stvari koje sam uradila za njega u trećoj sezoni i on je... On je od danas završio sa mnom, ja mogu sad samo komentarisati ovako kad me ti pitaš, eventualno kad me on opet uvrijedi, da mu kažem isto, ali to će opet biti ponavljanje, sve se vrti u krug. Ajde Dejana da vidimo. A mogu li ja da kažem nešto na ovo? Izvoli, pa ja te čekam sve vreme. Dare, što sam zaboravio reći, izvinjavam se Dejan da je baš na štrumfa, ličim, baš sam, jedva me vidi. Danas mi je najzanimljiviji moment bio. Evo samo da ja kažem ovo izlaganje. U mojim ludilima, onim na koje se ja ne ponosim, zatvorit sam sebi oko, razbici nos, izbici zub, da sam ja malo po tim pitanjima i što se tiče boli. Čovjek baca polupunu ili punu bocu, ja normalno ne trepćem mogu pogledati. Naravno, vidite kako on govori i veličaste. Ja plastičnu praznu bocu. Ovo je smiješan. Praznu bocu bacam. Ovo je najsmiješljiviji koji se ja u životu vidio. Punem ti se, ovo je igračka klasična, Darko. Ovo je za reality dobro, ovo je odlično. Čovjek koji ne zna što će u životu od sebe, ali nema veze, nije bitno. Ja mu dajem prostor ove sezone, ne bude opet man kreći. Ja sam došao ovdje da drugim ciljem. Evo samo da ti kažem, Dare, da se osvrnem na Dalilino izlaganje. Posle neka Dejan priča šta god hoće. Dalila, ja i Dalila smo došli u konflikt kroz, kako se zove, ja mislim, Dejana. Nije ni bitno. Ne znam ni ja kako i šta. Ja kad sam iskren drug, onda sam drug, Darko. Nisam... Savinger, da ja tu stajem i da, znaš, realan sam. Ona nije realna u nekim situacijama bila, nije realno komentarizirati. Nije on došao u konflikt sa mnom isključivo zbog Dejana, on laže, Darko. On je došao u konflikt sa mnom, zna on iz kojeg razloga. Ako ti konstantno spominješ, izvini se majici, a zna, znači svjestan je situacije zbog čega Dejan ne razgovara sa majkom i još ima tu situacija. On kao izvini se majici, ali kao ne govorim tebi, Dalila, ti nemaš kao ništa s ovim. Znaš one fore reality, kao ograđuješ jednu osobu iz ljubavnog para, a drugu kao useravaš i napadaš. Ne, pusti me da kažem. Pa onda meni danas za stolom kao pozdravio te kao bivši moj, pa ga spomene kao imenom i prezimenom. Kako to nije provokacija meni? Milane, čuj Milane, Darko. Ili nećeš nikad imati ono što najviše želiš? Jel to nije provokacija? Ne. Jel to nije provokacija? Ja sam se zakleo danas jednom. Ma pusti tvoje zakletve, molim se. Ti si klasičan, tipičan. Te zakletve znaš gdje možeš. Pa znam. Darko, slušaj. Ove neprovjerene informacije... On ne može nikom da ubacite. Ajde da završi ovaj štruf, Darko. Ajde ovoga štrufa da pustimo da završi. Niti dresirat, niti na nešto navest. On je ovom djetetu iz planinarije jedinom po mozgu od 60 ljudi. Dare, ajde da pustimo ga štrufa da ga završi. Ali ja ga nikad, evo, ja obećavam. I da, Darko, zaboravila sam. I danas mi je rekao, kao nije me provocirao, vrati kao dijete majici. Pogledaj kako su kačone. Vrati dijete majici, pa jel to nije provokacija? Šta sam ja otela nekog? Jutro s Dudu ostavio iz usta ono. Kidnapovala, ne razumijem, otela ga negdje.
Stavila ga u džak i u gepek i vozi. Tako je, kao da sam ga gepekovala i rekla ti moraš biti sa mnom, ako ti ne budeš sa mnom, ja ću da te ubijem, ubiću ti cijelu porodicu i ne znam nija šta. Mislim, nebuloze, dečko, izgovara, stavio ove naočare, misli da je osvojio, pokupio svu pamet svijeta. Ovako ću ih trzat sve dok im realiti ne prođe, Darko. Tebi, neće ti još dugo, Drago. Evo, samo sekundu, izvini, samo jednu rečenicu ću reći i neće više osvojiti. Dozvoljavam ti priča, ajde. Hvala. Ja obećavam i gledaocima, i svim simpatizerima reality showa Zadruga, i zadrugarima, i mojim prijateljima, mojoj obitelji. Nikad ovog momka, nikada, ali nikad... Da ne gutaš mikrofone po toaletima. Pričano tebi. Ovog momka nikada, prvi neću provocirat, neću komentirat nijednu njegovu temu. Ne, mi pričamo ođe, ovo je reality te, bro. Nijednu njegovu temu. Ali kada god me bude dotaknuo, tako ću ga nasprdat, Ben Hura, da ću ga dovest do stanja ludila, da krene na mene, onda ću ga poderat ko večernji list. Hvala. Ko večernji list ću ga izderat od bata. Ajde, štrufa smo. Ali nikad ga prvog neću dirat, komentirat. Da vidimo je li završio. Kad me bude diro, onda će mu se smijat. Ja ti obećavam, vidi, ja sam, vjeruj mi. Kolike su ti uši jebote kao orangutanu. Ajde, završi pa da nastavljam dalje. Ajde. Evo, izvini, molim te. Ajde da završiš jebote više. Evo, Apollo, ne priča, molim te. Ajde, jebote, završi. Evo, ja te neću prvi provocirat, neću te prvi dirat, neću. Ne, nema, pa i treba. Ali kad... Možda se brani, zatiješe ga previše. Neke čudne boje. Ovaj, Dare. Imaš ovdje, ne znam to, od steroida ili kad ti priđu. Modrim, tebra, modrim, trebra... Pokucat će mu postavu kaputu, ako samo ih malo trzam, nema veze. Koga si ti strzao ovdje? Sunce ti jebe žaren. On još nikog trznuo nije. Dosta mi je bilo za večera, Dare. On nije još nikog trznuo. Ja bih da kažem još nešto ako može. Jedino sam sebe danas kad sam ga cimno praznom plastičnom plaćao. A ja neću da urlam, ođe, Dare. Izbori se, izbori se. Koga je on strzao ovdje? Ja nisam mogla o tebe da pričam, izbori se. Darko, Darko, samo da kažem, ovo barataj, prvo svim tim čime se ja bavim, to je meni, ja se ponosim tim. Drugo, ove neprovjerene informacije koje je Dalila ovdje iznosi, kako se zove o meni, neka barata, to jedino zna, drugo ništa ne zna. Koje neprovjerene? I tako će da se vrte u krug do kraja realitija. Koje informacije neprovjerene? To što ja dam neki... Za pjesmu. To što dam ja neki savjet, kako se zove njoj, ne znači da je misli i zlo. Kako se zove? Zamislite kako bi bilo kad bi mi mentor želio dobro. Ja mislim da bi ja se ovdje objesila u realitiju i ostala da visim. Kad bi ti meni želio dobro, ako je ovo što mi sad pričaš odlično. Ovo je, Dare, za očekivati. Ja sam ovo već jednom u trojici proša. Izašao sam opet kao najjači, sve sam ih ispratio. I opet će im biti tako. Milana Kulić bila treća. I opet će im biti tako, Dare. Oni znaju dobro na kojoj su mjestu oni i gdje im je mjesto. Zaustavit ćeš se tu na sekund da čujemo i Dejana, izvini, da bismo stigli sve. Naravno, nema problema. Ja sam sa izlazima. Dobroveče, Darko. Ali nemojte, recite nešto novo. Dobroveče svima u studiju. Dobroveče svim gledalcima. Imao si žestoku raspravu sa Mensurom i katastrofalne reči su pale između vas dvojice. Mene interesuje kako komentarišeš njegovu izjavu da si prodao majku zarad parčeta vagine. Pa je, hvala Darko što si postavio to pitanje. Kao što možda zaključiš od momka... Ali nema opravdanje za to. Od momka u vokabularu... On možda ne izgrijeđa sad. Od momka u vokabularu kako pitanje postavi i šta kaže. Meni svako može ovdje spominje i mamu... Prvo to opravdaj, pa onda mene vrijeđaj. Evo, pustit ću. Ja ću ja čuti svoje vrijeme. Parlamentaran momak. Meni može svako ovdje da spominje i mamu, i brata, i tatu, i babu, i dedu. Ja se stvarno na to ne pecam. Zato što moj život je za mene lično savršen, sklopljen onakav kakav sam ga ja oduvek želeo i meni ta neka strana ne fali koja me u tome osporavala i koja bi mi uništila, ne bi ni znao šta bi danas imao da sam odustao od svega toga. On može da kaže da je to parče vagine, zato što se on zbog te vagine radi, videli smo kako on tu vaginu upropaštava koja ima 17 godina, kako se brišu maramicama i ostalo. To je njegova, on to radi sa vaginama. Ja sam se borio za ljubav i za srce. Za koju ljubav? I da ostavim sve sa svojom suprugom što imam. Kako ljubav se ti boriš? Ti nemaš ljubav prema majci, koga da voliš drugog. Ja ne znam kako njegova mama ide kroz bar. Oni nisu divna porodica. Ako već pričamo o porodici. Znači, u novinama sve piše kakva je to porodica, čime se bave i šta rade. Čime se bave i šta rade. Da li njegova mama ide pognute glave kroz bar, ja to ne znam. Ali sigurno da ide. Ko se ponosi na ovo? Ovakvi profili kroz filmove, kroz dokumentarce, najveći nasilnice su bili oni ljudi koji uzmu kaput, cipelice,
akt tašno i stave naočare. A onda dođe kući, prebije ženu, maltretira ljude u prolazu, maltretira sve na poslu. Takvi su, to su ti profili. Nauči par reči da ispadne kako on gospodin u stvari nije. U stvari je sve suprotno od onoga čime se predstavlja. Ja ne znam ti ljudi koji njega podržavaju. Evo, neka svaka ta žena koja ima dete, da Mensur bude momak, pa da je zalupi vratima ko Minu što je zalupio, da je pogodi jajima i pirinčem. E bi to roditelji voljeli da gledaju? Šta podržava, šta ovdje podržavaju, kakav je sklop ličnosti? Kad pogledaš dublje porodično, opet kad kažem, kad pogledaš porodično, koji ne voli svoje roditelje, evo, koji je roditelje kažem, prodao zarad par čepičke, evo, on šalje poruku evo, kultura. Javnosti. Evo, kultura. Narod, sam moment, Srbija, Balkan, uopšte naša zemlja i celi svet, uvek se dešava to da su se braća zavadila, da ima porodične i porodičnih problema. To je sasvim normalno i to se dešava svuda. Ja to niti sakrivam, niti mogu da sakrivam, niti osporavam, niti ću da lažem. Znači, ja sam ovdje iskreno o tome pričao. Ali neko on priča o svojoj porodici, šta oni radi, čime se bave i kako funkcionišu. Zašto je njega mama ostavila kad je bio mali i živjeli su maltene sami da ne znam koje godine? Nikad nas u životu majka nije ostavila. Zašto? To mene ne interesuje. Ja njemu nisam spomenuo dok meni nije spomenuo. Ali hoću da kažem, ja ne znam šta ljudi podržavaju ovdje. Momka koji se nagruva, koji koristi hemiju, drogu i, i on sebi kaže hoće da hoće da bude. Drogu, da, koristiš drogu. Koristiš drogu. Tvrdiš li? Sva hemija koja nije dozvoljena je droga. Testosteron ne smiješ uzimati da se bodeš u dupe. Ja ne uzimam testosteron. To ćeš sada dokažeš. Ja ne znam šta ljudi podržavaju ovdje. Šta je ovdje za podržavanje? U bar sudu, kod mene, u baru, u našem sudu. U tvom sudu? Ćeš da dokažeš. A ti ćeš u mom sudu dokazati. Hoćeš šta? Znaš šta ćeš dokazati. Pa vidjet ćeš. Penirat ćeš mi muda. Tako da, nemoguće je da momak ima toliki kompleks i želju da se dokaže. To je nešto iz rane mladosti gdje je on bio maltretiran, da li od strane vršnjaka, roditelja, ne znam koga. Nemoguće je da toliki imaš ego da se dokažeš, da toliko se predstaviš. Mislim, ako si maneken, ako si frajer, dođi budi frajer. Ako voliš kosicu, pusti kosicu. Ne da puštaš bradu i da se šišaš na čelavo i da bi ti ispao ovdje mangup momcima koji nisu tako svađalački nastrojeni ili da mu odgovore. I onda on... Pitaj, slobodno. Ne, nego sam htio da podignem još nekog, jel si priveo kraju? Evo me, završavam. Znači, opet kažem, ne znam šta ljudi podržavaju, kako mogu da podržavaju nasilnika, Barabu, hoštoplera, trovača i nekog ko uništava omladinu, bar, Crnu Goru i ostalo. Znači, da li njegova mama ide pognute glave ili ne, mene to ne interesuje. Šta hoćeš da kažeš ti? Ja mislim pa da ide zato što se ponaša kako se ponaša. Izneši činjenice i dokaze, reci konkretno šta na što skido si gaće preko glave pa si zato žut. Jesam. Yes. Jesam. Yes. Da, jo. Evo vidite ovo. I šta je on ođe sad rekao vama? Ništa. On ne zna gdje se nalazi. Evo, ne. Reći će pola čovjek, pola ja ovaj... Vokabular mu je ovaj... A to sam afora da. Hvala ti, Dene. Evo želim i Stefana Karića da čujem da prokomentariš ovu situaciju.